Joj. Što brzo je to isto kao što sam mi rekao. Dakle, velike tajne malih majstora. Male tajne velikih majstora. Da. Uzet ćemo jedan papir za pečenje. Ovako. I šta? Od papira za pečenje treba da napravimo trougao. Ovako. Sad vi ne vidite, ali trougao sad ću pokazati. Ovako. Trougao koji ćemo sa nožem. Ovako. Zašto nama treba ovo? Pa od ovoga smo da napravimo fišek od papira kojim ćemo da ukrasimo, da korišemo našu kuću. Dakle, neko sad će pomisliti kako je dno fišek, to je kako ćemo ovako da stavimo fišek, jer jel te to tako nekako logično djeluje, međutim ne. Znači papir okrenete naopačke, ne, znači nije ovo centar, nego će nam ovo biti centar, ovo to je ovo ovdje, odako ćemo istiskati masku. Znači, ovo ćemo da stavimo ovako, a ovaj ide na ovu stranu. I sada, kad tako uradite, vi trebate da dobijete ovako 3. To, i ovdje treba da bude što uže. Koliko ste pratili pažljivo uputstva, trebate da dobijete ovako nešto, ovako vrh, znači vrh treba da bude oštar, a ovo sad. Dakle, ovo ćemo da uguramo unutra, ovako, i da, dobili smo fišek za ukrašavanje kolača. Ovo je fišek za ukrašavanje kolača. Dakle, vidite ovdje, kroz ovo će izlaziti taj naš fil. Treba je da cepiš. Lepo da cepi da ti se ne bledi. Ne, nemojte pretjerivati. Ovo je isto ona masa od belanaca i šećera, znači nemojte pretjerivati. U fišek uvijek treba da ide oko pola mase, to je do pola da je pun, ne previše, zato što će onda da bude cirkus. Ne cirkus, nego biti teško dosta da se... Ajde. Biće teško da se filuje, da. Ovako. Lepo. Masa treba da vam je otprilike ove gustine, znači ne previše solička, ne previše bistra, ali ne previše ni gusta, jer onda nećete moći da šarite. Probaj, nemoj više stavljati. Čekaj. Dakle, fišek. Fišek se zatvara tako što stavimo ovdje, ovako napravimo trougao. I ovdje ovako. I onda stavimo ovako.
jako je teško, u stvari nije teško ovo raditi, nego jako je teško raditi ovo i pričati, pritom biti obučen u džemper. U džemper sam obučen zato što ste mi rekli da mi crveno lepo stoji, a jel ti ja najviše volim crvenu boju. Dakle, ovo je krov i ovo je zadnji deo, jel te morali smo se vežbati na nekom delu, ovo je zadnji deo naše banatske tradicionalne rokoko kuće. Ja se nadam da vam se sviđa. Naravno, kuća je crvena, jel te, zato što ja volim crvenu farbu. Ovdje će doći odžak, dimnik će ovdje doći, a naravno kasnije malo. Sad idemo na prednju stranu fasade. Dakle, napred će da bude, dakle, ovako izgleda ono, da, bitno je prvo ono napraviti trougao i od ozgo puštati pomalo i naravno trebate imati ovako jedan deo na kom ćete da vežbate. Dakle, uvijek gledajte da ide mali, ne puno, nego mali mlazi. I nikad ne stiskajte ovako kao da, nego stiskajte sa strane sa strane i od ozgo malo pritiskajte. Dakle, kao tu bod pasta za zube. Sad ja se nadam da vi tu bod pasta za zube od nazad, a ne od sredine. Dakle, da. Ovo je jako lepo. Naravno, mene će biti muka večeras. Što je to jako lepo. Ja hajde malo da popravim. Ali da. Dakle, prvo se uokviri ovako. Uokviri se. Naravno, ovaj rokoko element naše kuće. Sad, možda ste vidjeli druge kuće. Druge kuće su mnogo lakše napravljene. Znači, krov ide od ozgo, a ne ovako puno se lepi kao što sam ja radio. To jeste mnogo lakše, ali ja mislim da je ovo dekorativnije. A kad ćete da pravite, ako ne sad, kada je Nova godina Božića. Ovo će staviti do Božića, ja se nadam da će ovo izdržati do Božića, mislim, aj neko neka povede ovo. Da. Ovako, kad smo uokvirili ovo, vidite, element U, šta je ovo? Aha, da. Kad smo ovo uokvirili, idemo još jedan na red, ovako. Zato što to kod nas u Banatu se pravi. Tako, op. I mnogo mi je žao što po gradovima se ruše ovakve kuće koje su autentične kako bi se zidali koje kakvi soliteri. Najviše se to u Novom Sadu dešava. Znači, dobro, ne u Banatu, ali u Vojvodini ima izuzetno lepe fasade. Da, moja mama stoji iza kamere i nadgleda svaki korak. Kao svaka majka, ona ima komentar. Da. I ja sam čuo da vi volite komentare moje mame, tako da mama slobodno priča i ljudi te vole. Da. Na krovu, to je na ovom prednjem dijelu svake kuće se nalaze dva otvora koje služe kako bi vetar, kao otvori za vetar, kako bi vetar cirkulisao. Što? Pa naravno zašto se na krovu svake kuće ovde na tavanu se nalaze šunke koje se suše, gotovo zimi, da. To malo nije ravno, ali evo popravit ćemo. Sada je ravno. Da. Ovo sad izuzetno dobra prilika, zato što ja mogu da gledam ovde i da radim kopiju. Ne kopiju, nego ovo su prilike šta sam radio tamo. Da budu slični elementi.
Naravno, ja sam sad držao priliku kako se ne treba stiskati po sredini, ja sad pricam po sredini i sad avaj. To što se drma sto, nije da se meni drma ruka, nego se drma sto, zato što gospođa majka pravi nešto i pritišće oblak. Da, evo sad je mama prestala da pritiska kostnu. Da. Upala! Još da je lepo. Kako sam ja majstor, ako propadnem na svim drugim poljima, ja ću da budem poslatičar. Dakle, do sada smo uradili zadnji i prednji deo kuće. Ovdje je DM, zato što se na prednjoj strani kuće nalaze inicijali vlasnika. Dakle, potrošio sam prvi fišek, za ovo je otišao prvi fišek, znači krov, prednja i zadnja strana. Dakle, kada potrošite ovo nemojte odmotavati, zato što ne može se odmotavati do punje, nego uzmite drugi trougao, znači morate trougao kako smo učili. I dragi moji, ovako na kraju izgleda medena kuća, znači prednja strana DM, ili trebalo MD, dobro, DM, vrata, odžak, sneg je napadao, zadnja strana kuće, da, tu imamo jedno srcevence. Ovo mi se jako sviđa kako je ispalo s ovim snegom, što će kao da padne. Tu ima bočni ulaz u kuću ili letnju kujnu. Kujna je inače reč katalonskog porekla, ako niste rekli, zato što mi katalonci kažemo kujna za kuhinju. Sneg napadao, da, i evo ovako. Ukoliko vam se proces izrade ove kuće od meda svideo i ukoliko vam se sviđa kuća koju sam napravio, nemojte žaliti like, nego stavite like i obavezno subscribe na ovaj kanal. Da, to je to. Nadam se da ste uživali u protekla 2 dana sa mnom. Da, Nova godina se bliži, uzbuđenje raste. Veliki pozdrav, vidimo se.